Zdravo ljudi, dobro jutro. Danas sam odlučio da napravim malo produktivnije jutro i da vam pokažem šta sve radim kada želim da iskoristim cijel dan da uživam u raspustu. I pogledajte i budite sa mnom danas cijel dan, snimamo vlog. Mislim da slabije treba da koristimo sobno svetlo i da koristimo prirodno. Tako da, evo, da uživam pogledu kroz prozor. Stvarno je lep pogled ovdje kod babe. I ulazim u kupatilo, namještam naravno krevet, pre toga rutina. Šta sve radim u kupatilu kao i svi ostali, peramo zube, ruke. Ne volim morning rutine i te stvari da pokazujem neke klasične, ali evo ovdje sam ubacio, skidam folije pošto nosim, znate ko je nosio protezu, mora da nosi folije. Ne volim ih baš, ali dobro, moram da ih nosim da mi se zubi ne bi vratili. Ovo sam snimio da vam preporučim šta koristim, pasta za zube, znači najbolja za izbeljivanje crna. Za lice samo operem miksenom umivalicom, ovom zelenom. U DM-u mislim da imate da nađete za 300-400 dinara. Pravim sebi dobru kafu, to mi... Dobra kafa je nešto... Znači, sa njom moram da počnem dan i mora da bude onako po mom ukusu, da ne bude previše jaka ni blaga. To je uglavnom majs kafa sa ledom, mlekom. Ovdje nisam imao šlag. Napravim penu, umutim. Najbolje je ova Jakobs 2 u 1. Po meni bar, uglavnom 2 u 1, ne volim 3 u 1. Previše. I eto, to je kako ja pravim kafu. Ono što preporučujem svima da ujutru odmah ne uzimate telefon. Ja uzimam, moram da priznam, ovdje za video nisam, šalim se. Gledam, editujem video, izašla je ovdje nova epizoda, moram da preporučim seriju. Uglavnom, Tejni dnevnici na Džumbusu, druga sezona, obožavam tu seriju. Spavaj, moram da budem tih. Tejni se sad idem da spakujem stvari. Sve što sam stavio kamera, telefon da se punim da spakujem. Pijemo jednu kafu dalje. Sad ću da... Prvo uzmem da se presvučim i danas idemo, uglavnom idemo na bazene i u akvapark, nadam se da će biti oni tobogani kao što je bilo na kuglu. Kucao sam, mislim da je to taj bazen, da, nadam se, neću da obećam, ali nadam se da će biti tobogani, to je onaj akvapark. Idemo da uživamo, treba da spakujem torbu za plažu, opet, ne moram, izvini. Neće. Kao za montažu, podigore letne posao odmah spustio. Šalim se, nisam, nego mi smeta. Cijel noć mi je otvoren prozor, inače pa sam... Bitno, osmeh. Ovdje je torba, papuče, to je šešir, peškir, kačket, nester, ne nosimo. Kamera, objava, ovdje je kačket, još jedan. Ne znam koji da nosim, ovaj ili ovaj. Mislim da ću ovaj. Buđenje. Ali moramo da krenemo. Oni su već spremni, ja sam posljednji, ali ostatak ekipe koji ne ide spava, ali dobro. Danas sam napravio bolju kafu nego juče, ova Jakobs je najbolja. Ona juče ništa ne valja. Lek koji mi jedini pomaže za alergiju. Ovaj. I fiziološki rastvor za nos. I evo nas u montaži, samo da kažem da ujutru najviše volim da se tuširam. Ja sam znašao, slikam jedan thumbnail kod bazena, inače sestrim. Nisam kod mene kuće, ali nema veze, treba slikam ovdje thumbnail, jel da? Video koje sad izašao, stavim odmah thumbnail kasnije. I sve je spakovano, tako da, konačno idemo u kola. I have a problem. Da li imate mjesta, stavite negdje moji peškir ili ja? Ja ajde, šta? I onako nemam statik, tako da slikat ću vam bok. Ajde. Tijena će mi slikati. Hvatit ću vam. Ne. O, mala izjavila da nije bogata materijalno, nego je bogata u duši. Ne. U srcu. Ti si bogata u srcu. Aj, ti nisi u mom srcu, zato nisi bogat.
reši. Ozbilja kad ja kažem da ja njih danas plaćam. Obećao sam im 100 dinara da me slike. Da. Da. Slušaj, ali ne znaš što? 20 dina. Zato što... Šali. Nemam... Znaš šta? Stativ mi je kutijena, odnela ga na Zanzibar. I sad moram da mučim. Ljudi stigli da piše od 7. Da, od 7. Od 7 rade bazen. Vratite mi je po 10. Pazimo. Idem da jedemo prvo. Ej. Aj. No, piše vodu. Ma, šta, plaš. Onda neće ovo ne vidjeti. Čega? Vidite što smo našli dobro mesto, mi smo gore. Ovde ovako, tamo su tobogani. A mi imamo ovde naš bazen. Sad idemo da platimo akvapark. Sve prvo da jedemo. Evo me! Evo me nisu. E, čekaj. Nurijena je Tijena, stižem je. Idemo sad, okreni, na ovaj. Ovaj. Ovako, stižem. Sad za YouTube, e. Idemo sad. Vidite, uzeo sam gumu. I čekajte nas. Da dobro snima, ajde, čao. Ćao. I čekamo ih sada, čekamo. Oj, oj. Evo smo jedemo sladoled, znači tobogani su brutalni. Sad ću da ubacim snimke kako smo se spuštali. I evo ljudi, idemo na tobogan sad. Jako je vruć beton. Ti tamo, jel? Samo da čuješ te drži i ljudi. Da. Čekaj. Se palio. Da, ajde. Imanje. Idemo! Hoće. Okej, okay, fon je živ, idemo na drugi. Sad ću da ih znam da snimim. To je, mnogo je strmo, ja se plašim. I nije spod tela. Ti se lepo stavio u vis kad ti bile... Ovako, samo sam okrenuo. Da, u vis samo sam ga digao. Najjači tobogan, bukvalno, idemo sad. Tijena uzela je gumu, sad ćemo da je uplašimo. Idemo na... Jo, ljudi, peče me se. Zgoreo sam uče. Malo. Ja, a ne. Fail, teo sam da te ovako... Ba, vidi kako si zgorela. Čekamo red. U zeleno, lepo. Inače, ovo je najbolji, ovaj tamo crveni. Tijena neće da ide. Jo, kako je crno. Kao ja ne znam. U, brat.
I evo, spakovali smo se, krećemo, ja sam malo potrvena u licu. Pozdravljamo se sa kondivotom, sad treba da me Tijana slika. Idemo da ručamo negdje, polako kući. Sam mrtav, ali koma, bukvalno. Ja sam umoran. Vrati sa te ruke. Da. Dobro, ja ću sad. Ljudi, 150 sekund. Gledamo te ine gde je Nik izašla prva epizoda na Džumbusu, svi pogledajte obavezno. Ležimo ovde, sati je... uglavnom 2:09. Zašto govorim koliko je sati? Ja sam ustao negde oko 12, probudio sam se sinoć u 5. Znači, juče smo bili na bazenima, čim sam došao kući, koma. Koma, nisam snimio ništa, smo jeli, ubacit ću vam story ako imam, jeli smo ćevape, kakvi su bili. Lepo. Ja, lepo su bili, skroz okej. Okay. I slikali smo se, i sad ovdje da vam odjavim moj vlog. Nadam se da vam se video. Hajde, dobro, čao, vidimo. Lajkujte i komentarišite šta još da snijem tokom leta i vidimo se. Ćao!